govorite, znači domaći pileti, zahrani noću, sada se prodaju, 1510 grama. Jel te solići, ljudi, prasići, jeftino, jutro, sečeno i obrađeno. Jošo, daj bre robu bre ovamo, gdje šta su ljudi među ostvoje? Idem, idem, navali narode prasići, prasići, taze prasići, siloć, zaklani jutro štroveni. Praci, a praci? Ale vegi praci, svi su tu, svi smo tu, niko ne fali. Još nijednom ne si prodao? Pa nema kupciva, nema kupci, slabo. A ovi ljudi koji rabote po pijac? Ništa bre bato, samo gi pipaju, zagleđuju gi, mrcvare. Čim kaže, pošto su, odmah begaju. Jošo, sve su toj kupci, ali ti ne si prodavac, nemaš marketing bre. Bre nema. Marketing, Jošo, nemaš, dođemo. Stani tuj. Stao se. Ima da razvališ vidice kao krokodil. Dobro. Da se čuješ pojak od ove trube. Ali da šapkaš kod da nemaš zubi. Dobro. Pazi. Slušam. Praci, ljudi, praci, izvolite kod nas, praci, sveži, rumeni ko svinje, rumeni ko jabuke, sveži, jutro zaklani, čista, jokširska rasa. Izvolite, ljudi. Takoj. Da se čuješ pojako, da se čuješ čak do Slaviju, bre. A koja su rasovi, praci? Jokširska. A jesi čuo za jokšir, Đošo? Čuo sam. To je u Englesku. A... Odotle dolaze najubave svinje, to nju pamtiš, molim te. Englesku? Da. Hoće. Praci, ljudi! Izvolite, praci kod nas, čisti, rumeni, zdravi! Izvolite, molim me, gospođa, gospođa, izvolite. Pa šta? Džabe. Kako džabe? Pa, tako, gospođe, ovi praci iz Yorkshire nemaju cenu. Slušaj, Lale, jel ti ovo prodaješ? Ne prodavam, poklanjam. Davam gi badava, gospođo. Poklanjaš? Tako je. Budi bok, snad. A zašto poklanjaš tolike prasiće? Pa zbog novu godinu. Da nas svi bude lepo na dušu, kad uđemo u novu mileniju. Da uđemo ko braće i sestre, gospođe, a ne da se davimo ko vuci za pare. Znači ne moram ništa da platim? Ništa. Samo troškovi za prevoz, za benzin. Koliko je to? 200 dinara po kilo. 200 dinara? Pa 20 banke po kilo, gospođa, to je džabe. Kako džabe, pa toliko traži ovi drugi? Da, oni gi dovozi Spinosa i Grocku, ovo je stiglo direkt iz Yorkshire. Čekaj da ja ždraknem lično to. Gospođa, samo vi ždrakajte. Izvolite, tu je i džigerka, šampunjci, vide se i zubi. Ćošo, to je marketing, tako se prodava. Gospođa, da pakujemo. Čekaj, ne vidim štambilj, bre. A? Štambilj ne vidim. A, štambilji? Ima, ima to. Ima, ima, ima. Tu je negde. Sad ćemo da ga nađemo. Znaš, za mene je važno da je prase zdravo. Ebe, pogledajte njega. On samo tija praci jede. Vidi koliki je. Sačuvaj me, Bože. Da bi sačuvao, gospođa. Jao, ebe, kude je bija? Ebe, evo ga. Kada vidim. Zdrav, brav. E, dobro. Samo da ga namažete sa sol. Aha. I da ga turite na drva da se peše. Aha. Pa kad se zavati korica, ima drska pod zubi, kao da jedete zob. Da ste, bre, da ste. Vidim da se oblizujete. Znači da vi odgovara? Tebe ostaje samo da uzmeš pare i da ga izmeriš. Uću. Da merimo. Da merimo. Oba. Ajde, izmeri mi 2 kile. Kako, molim? 2 kile. Koje 2 kile? Pa te odavde, tu butkicu. Da mu odsečem nogu? Tu zadnju, a da ne bude više od 2 kile. Ovoliki marketing za 2 kila mesa. Dobro, normalnom čoveku dosta i krmenadla. Pa nećeš valjda i krmenadlu sada mu vadim. Pa kako ste počeli da derete kožu, i to će uskoro da se desi. O, majko moja, ni za novu godinu ne može čovjek malo da se zasladi i izgricka prasetinu. Da odsečem ja vama, gospođa, uvce. A? Pa uvce je najslađe, a možda ga glockate celu novu godinu. Jel ti to mene zavitlavaš nešto? Pa slušajte, gospođa,
Prase, bez uši ću i prodam nekako, ali bez nogu, ko će da ga kupi? Pa šta će mu sve četiri noge? Zezaš, gospodin. Pa čekaj, ti prodeš trkače konja, pa mu trebaju četiri noge. Jao, dovoljki kupci ova baba da me spopadne. Čekaj, ćeš ti to da meriš ili nećeš? Aman bre, ženo, da li si ti kaštena? Koji će za novu godinu da kupi čopavo prase? Da ga bije baksuz ceo sledeći milenijum? Pa šta je sad? Prase unosi radost u kuću, ali mora da bude ubavo. Onda mu se svi raduju. Ma nemoj, samo ti žderi, pa će tvoji dušmani da se raduju vrlo brzo. Pavo, nemoj da malerišeš, jezik pregrizla. A, do ponoći, mnjam, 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 ne usta je lepa, mnjam, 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 od ponoći, fiu, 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 hita, pa poći koliko hoćeš. Idi bre, ženo, bez trga. Idi ti bez trga. Pa begaj bre, babo, odovde. A begaj ti, bro, odavde. Bezobrazniku jedan. Doći ti do prodaješ, pa još da biti lavaš. Alo. Praci, praci, alo. Navali narode. Ne, ti si. Jutro štrove. Ne, bre, uči, mati mi, jedna, kad misliš da im vratiš pare? Navali, ha? Ti su pečni, pice. U redu, redu, da. Svako dobro, naravno. Hajdemo, naravno. Za radost u tečicu. Ja tebi, od sveg srca, onako, onako baš ti... Jelke, Borići, Jelke. Dobro. Tišemo, ne prskane, jelke, gospodine, molim vas, sve najsrećnije u 2001. godini. Gospodine, jutro ti si pare uzeo 98. Molim vas, ej bre, ej bre. Po Srbiju, razbujaci se. Ma pun sam razumevanje, naravno. Normalno. I meni je prazno, da. Da, da, tačno. Treba da budemo ljudi. E to podržavam. Evo, ja sam čovek. Mislim da bi ti trebalo da budeš čovek. Bojim se, Burazeru, da ti nisi čovek. Da si samo pola čoveka, vratio bi pola para, ne bi se ovoliko brukao. Da. Alo, prekide džubre. Prasići direktno iz Jokšira na Vali narode, jeftini. Alo. Prasići. Čuti me! Da... Gospodine, ovo je moj štand. A vi ako neste kupac, molim vas, udaljite se od te zgure. Prasići, prasići na Vali narode, uvoz iz Nokšira. Prasići za novi milenijum. Nokširska rasa na Vali narode, vrlo povoljno. Ili, prijatelji. A odakle ti reči da su ovi prasići, a? Iz Nokšir. A? Nokšir. Nokšir. Da, da, to je u engleskom. A iz engleski? Da, da, da. Engleski Nokšir. Uvoz. Engleski. Znači, da. Uvoz, uvoz. Dobro, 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 vidi se. Daj Bože samo da je sve u redu. U kom smislu? Mislim, bojim se, pošto dolaze otud, da nisu zaraženi. Taman posla, prijatelju, evo ima pečat. Jel vidite? Od koga? A od veterinara. A gde je od psihijatra? Molim? I sve što dolazi otud, mora da ima pečat od psihijatra. A što? A da nisu poremećeni, razumiješ, ludi. Prasići. A da pove, si čuo ono za krave? A to sam čuo za krave. Pa sve što dolazi otud, mora da bude podvrgnuto psihijatrijskom pregledu. Zvite, gospodine, a gde to i piše? U službenom listu. Nisi pročitao. Počni malo da čitaš, a nemoj samo da grćeš pare. Pazi, pšenica im je radioaktivna. Kokoške su im toliko depresivne da nose jaja bez žumanca. Ovce melankolično otpada im vuna, a krave su im skroz lude. Pa to, to za krave znam, ali za ludi prasići nisam čuo. Ne i opasniji. Ne, prasići. A kad dođu do nas, dvostruko opasniji. A što? E, pazi ovako, Englezom pojede malo. I onda kad pošandrca, oni ga samo ispolivaju hladnom vodom i puste kući. Ako nas čovek sedne za novu godinu, za Božić, pojede pola prase. Ovo i celo prase? Celo prase, odvali pravo u ludaru. Lele, majke. Lele. Šta napriča ovaj čovek, majko? Zelene jelke, Borići, sveži jutro sečeni, neprskane jelke, molim vas ljudi, kod mene još malo, pa nestalo, gospodine, dođite, pogledajte, izvolite. Birajte šta da pakujemo, imamo jelkice, imamo borići, imamo srebrni, sivi, žuti, kakvi hoćete. A dakle o? To je direktno iz šumu, iz zabiti krajevi. To se i misli. Lepi, sveži četinari. Mnogo lepi, gospodine, mnogo lepi. Znaš, kad udahnem, osjećam se kao da sam na Zlatiboru. Što, jes, jes. A kad se skijam na Zlatiboru, samo panjevi vire i snega. Vrada polovim, sve posjećeno. To mene malko za robu, a? Jo, da li ću da doživim, da vas vidim u zatvoru, majku vam varvarsku? Ajme tebe, bre. Sve ste šume pošišali. Paline nam izgledaju kao timet, gori ste od mletaka. Ma, budite tebe mleci spopeli, gospodine, molim me. Oni su bar Veneciju podigli. I za njih je ostalo nešto, i za vas ima da ostanu samo kontejneri puni džubreta. Dečko, idi ti kući i malko odmaraj. Na škrge ćemo da dišemo.